ja moram da priznam iskreno da sam euroskeptik od samog početka i iz raznih razloga. A sada, u novije vreme, znači, ne radi se tu samo o migracionoj politici, koja je veoma problematična, već se radi i o čistoj činjenici ekonomije. Znači, taj problem što postoji jedinstvena valuta, a ne postoji jedinstveni fiskalni sistem, dovodi do toga da jednostavno ne postoji mogućnost za manje ekonomije da se u okviru Evropske unije razvijaju. Već naprotiv, kao što možemo da primetimo slučaj Grčke, Italije, Španije, Slovenije, znači, baš su katastrofalne posledice na te lokalne ekonomije, iz tog razloga što, znači, veće ekonomije jedu manje ekonomije. I postoji još više razloga, ali recimo, jedna od činjenica je da nemačka roba zapravo, da nijedna druga roba ne može nemačkoj robi, recimo, da bude konkurentna iz prostog razloga što, recimo, 20 godina u Nemačkoj nisu podizane plate i što se država zapravo bogati na račun radničke klase i na taj način isto stvara proizvod koji je, kome ne mogu drugi da budu konkurentni na tržištu. Znači, mislim da bi ulaskom u Evropsku uniju baš ova katastrofalna naša ekonomska situacija samo još bila gora, koliko je gotovo teško zamisliti. Ja. Ali nemam neku drugu alternativu da ponudim. Ja. Pa u sektoru kultura, to mogu da povežem i sa ovim prethodnim pitanjem, mislim da bi se isto loše stvari mogle odigrati iz prostog razloga što kada pogledamo TTIP, Transatlantic Trade Agreement i CEPA, koji su ugovori koji su se iza zatvorenih vrata, znači pregovori su se dešavali iza zatvorenih vrata preko godinu i po dana, radi se o međunarodnom ugovoru o poslovanju u svim branšama, između Sjedinjenih Američkih Država, Kanade i Evropske unije. Tu Evropska unija nastupa kao jedna država i to znači da sve države Evropske unije moraju da ispoštuju taj ugovor i ne mogu samostalno da se iz njega isključe. E sada, ja sam prvo, pošto sam bila u situaciji da baš istražujem detaljnije šta taj ugovor znači, ukapirala da, dakle, prvo sam pomislila da, eto, Evropska unija čini ustupke Sjedinjenim Američkim Državama. Međutim, ispostavilo se zapravo da je i to isto za kompanije, normalne kompanije u Sjedinjenim Američkim Državama, kao i za potrošače, to je jednako loše. Znači, jedini kojima pogoduju takvi ugovori, to su one transnacionalne kompanije, znači kompanije koje posluju po celom svetu i koje se ni na jedan zakon, ni jedne zemlje ne obraćaju. I one posebno insistiraju na tome da, na konkurentnosti tržišta i na tome da, recimo, države nemaju pravo, znači, da neke lokalne kompanije favorizuju ili neke grane industrije, poljoprivrede, kulture favorizuju. Kada pogledamo situaciju u oblasti kulture, kulturnog nasleđa i medija, to se isto odnosi na ove grane. Znači, one su sve shvaćene kao kreativne industrije. I to je naravno problem, zato što, kao što sam rekla, samo mega nacionalne kompanije profitiraju, tipa mega TV kompanije, nekakav Hollywood, dakle, ako gledamo tu kulturnu branšu, i te kompanije imaju pravo da tuže države. E sada, kao što recimo jedan veliki producent cigareta, kao što je recimo Philip Morris, može da tuži
bilo koju državu u svetu i da ta država izgubi sudski proces zato što je siromašna, jednostavno nema novca da plati taj sudski proces, zato što recimo Philip Morris smatra da reklamama protiv pušenja se znači njihova situacija na tržištu remeti, što se dešavalo u Južnoj Americi dosta. Znači, onda te države gube sudski proces. I ako, ne znam, neka država podržava određeno malo pozorište, opet može da se dogodi da nekakav mega nacionalni producent, transnacionalni zapravo, tuži tu neku državu koja neko neprofitabilno kulturno preduzeće podržava. Znači, upravo zbog tog ugovora, zbog kojeg su milioni ljudi su, znači, potpisali peticiju u Evropskoj uniji, 100.000 ljudi se skupilo na protestu u Berlinu pre par nedelja da se buni protiv toga i čitav spektar političkih partija u Nemačkoj je rekao da to ne treba da se potpiše, ali Angela Merkel je rekla da to mora da se potpiše i, mislim, to se zapravo potpisuje. I što je najgore, isto svi pregovori se dešavaju iza zatvorenih vrata. Jedna od isto groznih stvari je, znači, to su nemački i francuski političari koji o tome odlučuju. A većini drugih država, kao recimo Grčkoj, je jednostavno dato da potpišu ugovor. Nije ih niko pitao šta oni misle o njemu, a tu se radi o, ne znam, preko 80 stranica ugovora. S druge strane, znači, aktivisti koji su jako mnogo vremena uložili u analize zašto je to loše, zašto nije dobro za tržište, za populaciju, za razne kreativne oblasti kreativnosti, njihovo vreme je baš zloupotrebljeno. Čak su se pojavile i nekakve debate u kojima su jednostavno pravili su se političari da će saslušati te argumente, međutim, nisu se na njih uopšte osvrnuli. Tako da, to je deo te priče da zapravo taj koncept kreativnih industrija povlači za sobom jedan veoma komercijalni vid i kulture i medija. I onda je pitanje šta će se događati sa onim oblastima koje nisu tako profitabilne. I, nažalost, na zapadu se može primetiti taj trend gde se zbilja sve manje umetnika može sebi da priušti da se bavi neprofitabilnom umetnošću iz prostog razloga što su sva sredstva usmerena na zvezde i na nekoliko imena koje se okreću, koji su kao nekakve trademarks, kao nekakve firme, što bi rekli. Dakle, postaje sve prozaičnija nekako ta recimo, savremena umetnost. Pa mitovi su možda, najveći mit je možda da nema alternative, jel? Da se ne može pokušati neki drugi model, kao što su u Sloveniji svojevremeno rekli nema alternative, Slovenija mora da uđe u NATO. To je mit i to je u stvari laž. Kada se tako nešto postavi pred populaciju, onda je to problem. Znači, naravno, to je veoma teško, posebno u jednoj zemlji u kojoj postoji tako mnogo korupcije i u kojoj je, dakle, sve urušeno. Jel? Teško je zamisliti da postoji alternativa, ali ja smatram da postoji. Naravno, trebalo bi angažovati ljude koji su sposobni da drugačije promisle ekonomiju i sve drugo. Ima zapravo nekih pokušaja i, recimo, ta gradonačelnica Madrida, znači, je pokušala, odnosno pokušavaju nešto drugo da razviju. Dakle, jedan više socijalni sistem. Znači, dešava se da nešto krene, kao što je u Grčkoj
izgledalo veoma moguće, znači da se nešto promeni zapravo u tim situacijama velike krize. Znači, to posebno možemo da pratimo u zemljama koje su u najvećoj krizi, kao što su Grčka i Španija. Znači, pojavljuju se i intelektualci i aktivisti i uopšte i političari na neki način, ljudi koji skupljaju oko sebe i pokušavaju nešto, jer oni su shvatili da zapravo mora nešto drugo da ide, jer ovo ne ide. Ja. Teško je uporediti, jer stvarno je ovde situacija u kulturi teška, ali moram reći da je isto u Berlinu, gde ja živim, situacija u kulturi dosta teška i da, recimo, u Berlinu postoji oko 10.000 umetnika, likovnih umetnika. I isto umetnici pokušavaju da se organizuju, znači, traže od grada da se broj stipendija poveća, da se... oni koji se bave upravo tom nekomercijalnom umetnošću podrže više od strane države. I evo, baš se pojavilo ove godine, znači, nekih 35 novih stipendija, ali opet kada se pogleda, jeli, na tu količinu, to je toliko simbolično, to je više nego simbolično. Mislim, kulturna politika je nešto što je veoma važno i naravno mnogo se više ulaže u kulturnu produkciju na zapadu i i scena je daleko kompleksnija i daleko profilisanija, znači. Ali i tu se primećuje kriza, jel? Problem je u tome, recimo, što jako veliki broj poslova vam se nudi koji nisu plaćeni ili koji su toliko minimalno plaćeni da vi vremenom, znači, ste u situaciji da prosto ne možete sebi da priuštite, da prihvatite te projekte. Čak i od strane institucija koje su veoma renomirane, znate, od strane državnih muzeja, od strane institucija, državnih institucija kulture. I onda tu postoje, znači, pokušaj, umetnici se udružuju, traže, znači, da postoji, da se nekakav standard postavi, da nekakvog minimalnog honorara. Znači, to su neki bitni pokušaji sve. Ali isto s druge strane, znači, pokušaj da se kaže, da se napravi, kako bih rekla, neka zajednička odluka da se kaže ne u takvim situacijama. Međutim, to je isto teško, jer uvek se pojavljuju, jel, tek svršeni studenti ili tek svršeni kustosi koji da neki način stažiraju, jer koji su željni nekakve promocije i bilo kakve mogućnosti, i uvek će se, znači, pojaviti tako neko. Ili će se pojaviti opet s druge strane neko koji je izuzetno situiran i onda mu je sve jedno, jel, dobija njegova galerija promociju time što se on pojavljuje na nekoj izložbi, ili će se pojaviti neko komercijalan, pa vamo je to opet način, poen da može lakše da proda. Vrlo je teško je misliti. Mislim, ja sam uključena u neke grupe, imam grupu koja se zove Art and Economics Group i mi smo isto zajedno sa ArtLeaks i sa jednom grupom koja se zove Haben und Brauchen, imati i trebati. Znači, to su sve tri vrlo interesantne platforme i mi smo imali jednu zajedničku radnu sesiju i mi smo pokušali da razmišljamo o toj tematici. Međutim, prosto je nemoguće misliti o umetničkom sindikatu upravo zato što je to toliko jedna raznovrsna populacija. I vi imate veliki broj umetnika, znači, koji se izdržavaju u drugim branšama, znači, bave se dizajnom, bave se edukacijom, profesori su, bave se nekakvim marginalnim poslovima ili onih koji zapravo zarađuju u komercijalnom sektoru, u galerijskom sektoru. Znači, teško je sve te ljude, znači, pod istu kapu staviti i pronaći nekakav zajednički imenitelj za njih,
mi smo dosta zbilje o tome razgovarali, mislim. Ali recimo ta grupa Haben und Brauchen je uspela da kod Berlinskog senata dobije, znači, obećanje da će se od turističke takse 1 euro skidati, verovatno po danu ili po turisti, za podršku te neke nezavisne scene. Upravo zbog toga što, znači, Berlin uglavnom živi od turizma. To je najprofitabilnija branša u gradu. A privlači turiste u velikoj meri upravo zbog svoje široke kulturne ponude. I znači, to onda nije fair prema toj marginalizovanoj populaciji koja praktično samo investira u tu kulturnu produkciju. I to je bio jedan veliki korak, znači da je to obećano. I ista ta grupa je takođe uspela sada da da dobije tih, recimo, 35 stipendija za likovnu umetnost, isto toliko za, recimo, dramske umetnosti i tako dalje. Znači, to je jedan korak i bilo je interesantno, recimo, koliko se ljudi zapravo prijavilo za tih 35 stipendija. Znači, prijavilo se nekoliko hiljada. Znači, to je isto interesantno da se zna kao činjenica, jel? I to je to je nekakav reper da se vidi kako i šta. Mislim, naravno, umetnici, kao što nekad kad sam živjela u Francuskoj, većina umetnika je živjela od socijalne pomoći. Jel? Povremeno im je neki lokalni, kulturni centar otkupljivao umetničke radove, odnosno redovno, reklo bi se. Znači, u Francuskoj su u tom smislu umetnici više zbrinuti, bolje zbrinuti, jer eto, žive od tih socijalnih pomoći, povremeno im se otkupljuju radovi i to tako funkcioniše, jel? U Nemačkoj je to malo komplikovanije, ali ima i tu takvih slučajeva, znači, koji jednostavno od socijalne pomoći žive. Zaista nikada nisam aplicirala ni za kakve projekte, ni za kakve veće, čak i manje projekte, jer mi se čini da su zapravo te aplikacije uvek napravljene tako da nisu, da odbiju sve individue da pristupe, i niskobudžetne projekte da pristupe konkursu, pa i kod nas imamo, mislim, jezivu situaciju. Ministarstvo kulture je tako formulisalo konkurs da prosto na njega nemoguće se prijaviti. Znači, uvek se traže nekakvi NGO-ovi, traže se organizacije, odnosno čak više organizacija, kako bi mogle da konkurišu. I postoje ljudi koji su baš profilisani, koji znaju, kojima je specijalnost da popunjavaju te konkurse. Znači, to je dobro za neke institucije, jel? Ali opet ja kažem iz svog ugla, nisam muzej, nisam institucija, nemam toga iskustva.